Nem is tudom, mi volt. Hát nem, én nem csak meg próbált. Na, jössz. Na, baj van. Hát is. I prvi pot mi se pojavilo, ima to... Kuži, ali ja sam mislio da sam stisnuo veliko prvo slovo, i onda mi on najavi nakon 5 sekundi. Krivo, krivo mi se kao zgovori. Evo vidiš, zaki mate on meni, ja sam ga ponišao, zaki on meni vraća u početak moju grešku koju sam ispravio. Ne, pošto crtano mi je J, a to sam dobro napisao. Ja mislim zašto mi vraća na početak. A ispravio sam ovo. Od koliko? Od 3, da? Dobro. To sad cijedim.